Dakle, a evo crteža. Želim picu. Nema problema. A pizza? Pa dobro. Tu ne može bez brašna. Ali kako ga otvoriti? Jao, ruke me uopšte ne slušaju. Ups. Pa, malo sam se isprljala. Šta sad? Bitno je da sam otvorila brašno. Sipat ću ga u činiju, dodati so, promešati i napraviti levak. Tako je. Ovdje ulje, a vodu sa kvascem i može se praviti testo. Testo je ispalo odlično. To mi treba. Oho, šta je to kod tebe? Kolika mašina? Bako, više niko ne meša testo rukama. Moj aparat će sve uraditi sam. A ja ću samo staviti unutra sve potrebne sastojke. Uključujem ga i to je to. Tako se to radi. Super, ali meni je ipak lakše ovako. Sad ću razvaljati svoje testo oklagijom. A zatim ću otvoriti teglicu sa paradajz pastom. Odlično. Šta? A ja imam napredni nož. Samo ga stavljam na vrh i uključujem, a on će samo otvoriti teglu. I neće ostaviti oštre ivice. Super, zar ne? A nije loše. Dobro, vreme je da mažem pastu po svoj površini. Lepota. A sada treba sir. A još sira više. Sira ne može biti previše. Narendat ću još. Tvoj rende također prošli vek. Pogledaj moju. Samo okrećeš ručicu i sir se sam renda. To je to. Pazi, bako, ispašće ti vilica. A nema veze. A baka također zna nekoliko trikova. A zabijam viljušku u kubasicu i sečem je na apsolutno ravne komadiće, koje odmah stavljam na picu. Jesi vidjela to? Pogledaj ovo. Samo ću staviti kobasicu u ovaj nož i laganim pritiskom dobiti nekoliko ravnih komada. Ostalo je samo da ispečem picu u svom profesionalnom roštilju. A kako ti napreduješ, bako? A moja pizza ide u pleh, a onda u rernu. Navijam odgovarajuću temperaturu i čekam. Čak sam i sat navila, da mi ništa ne izgori. Hajde, slikaj se sa bakom. O, šta se dešava tu? Pazi malo. Tvoj potez. Joj, alarm. A vreme je da vadim picu iz rerne. Joj, kakav miris. To mi treba. Pomeri se malo. A baka hoće da iseče picu. To je prava pizza. Divno. Jao, šta je to? Ovo je rezač pice. Jeste, velik je, ali baš dobro seče. Pa mislim da je vreme da Emma proba naše pice. Joj, kakva lepota. Odakle da počnem? Okej, neka bude ova. Baš je ukusna. Wow! Really? Nice. Thank you very much. Baš mi se sviđa. Kako je teško izabrati. Kako se sir rasteže. I tako je lep. Najela sam se. Ups. A mirno, sve je u redu. Šta vam je? Ne brinite tako za mene. Dakle, sad mi se pije kakao sa mančmelovom. Nema problema. Kakao, lako. Evo čokolade. A bit će mi potrebna za kakao. Sad ću je rastopiti. A mora se stalno mešati da ne bi izgorela. A šta je kod tebe? A vidi kakva tečna čokolada. A ja imam blender za takav slučaj. Skidam poklopac i sipam mlijeko unutra. Tako je. A umjesto obične čokolade ću staviti Kinder. To je to, može se sipati u čašu.
Pogledaj kako je promenila crtež. Dodat ću mančmelu i to je to. Super, zar ne? I ja imam nešto ovdje. A vrećica za šlag. Sad ću staviti u nju svu čokoladu. U kalupe ću staviti bombone, a preko sipati čokoladu. Da, to mi treba. Okay. Sada mančmelu. I još malo bombona. A nakon zamrzavanja pretvorili su se u bombone na štapićima. Emi će se sigurno dopasti. A baka je završila. Unuko, probaj brže. Peci, probat ću prvo ovo piće. Baš je lepo. Mnogo mi se sviđa. Svaka čast, sestro. Okay. Oho, ovo piće izgleda baš neobično. A šta dalje? Tačno, treba umočiti u mlijeko. Sad ću promešati i dobiti kakao. Neverovatno. Bako, to je pobjeda. Serviranje je ekstra. O da, pobedila sam. Jao, šta ti je, nemoj biti tužna. Gotovo. Želim špagete. Šta može biti lakše? Sve mi je spremno. Okay. A mogu i ja to. Evo moje oklagije. Sad ću tanko razvaljati testo, a onda ga iseći na trake. A malo posuti brašnom. I špagete su spremne. A vreme je da ih skuvam. A šta je kod tebe? A vidi, to je čudo nauke. Ovaj aparat sam pravi špagete od testa. I to pravi ih mnogo brzo. Nice. A treba otvoriti sos. Jao, ne mogu. A ništa ne pomaže. Sad ću srediti ovu teglu. Jao, tačno, znam jedan lifehack. Treba zalepiti traku na poklopac. Ups, poklopac se zalepio za mene. Skloni se. Dobro je što ja imam otvarač za tegle. A vidi bako, jedan pokret i tegla je otvorena. Tako se to radi. Onda ti gledaj ovdje. Ako stisnuti paradajz između dva tanjira, iseći će se na pola. Sada to ide u tiganj. A vidi šta ja imam. Jedan pokret i sav paradajz je isečen. Tako je bako. Tehnologije. Cool. A ne treba mi to. Jao, šta je to? Duh. Šta je tamo? Šta? Joj, uplašila si baku. Izvini, nisam htjela. To je samo automatska mutilica. Stavljaš je u tiganj i sve radi umjesto tebe. Oho, tebi se već pasta skuvala. Tako je, a već se može servirati. Ispalo je mnogo lepo. Pogledaj kakva lepa gnezda sam ja napravila. A ovo je lice od paradajza. Joj, kako dosadno. A ovo izgleda baš super. Kakve su ovo makaze? I neka čudna viljuška. Okreće se. To je savršeno za špagete, super. A višak se može odseći makazama. Da, to je baš ono što treba. Sad ću probati. Wow, stvarno mi se sviđa. A sad ću probati bakinu pastu. Namotat ću je na čudo viljušku. Pa moglo je biti i bolje. Ipak mi se ovo jelo više sviđa. O, baš mi je drago. A pa dobro. Jao, kako se hvali, pogledajte. A šta je to ipak? O, kako se trese. O, pa to je odličan masažer za glavu. I za moja leđa. Kakva korisna stvar. Takva se mora uvek nositi sa sobom. Samo nemojte reći mojoj unuci. Žele bombone? A vreme za ručak? Joj, šta je to? Wow, ogroman Happy Meal?
Onda žele bombone mogu i da sačekaju. Ju, to je popit u obliku krompira. Zabavno. Ima li još šta? Ju, popit u obliku hamburgera. Ali šta da uradim sa vama? Ideja. Uradit ću žele popit. Treba će mi 2 tanjira. Žele bombone. Joj, gdje ćete? Uhvatila sam. Sipam u prvi tanjir i u drugi. Neću štediti žele bombone. What? Jao, šta to tako lepo miriše? Neko nešto prži? Eto, završili smo. Hajde da probamo. Justin, Alex. Bili ste na kampu i niste me pozvali? I ja sam htjela da jedem marshmallow na vatri. Vatra, tačno. Mogu iskoristiti vašu vatru. A brzo ću. Samo da rastopim žele bombone. Jao, tako lepo i brzo se tope. Poslužit ću vas kad završim da spremam. Gotovo je. A gdje sam stala? Tako je. Rastopljene žele bombone sipam u popit. Treba malo sačekati da se stvrne i gotovo. Treba što pre da poslužim društvo. Momci, imam nešto za vas. To je žele popit. Wow, Suzy, izgleda vrlo cool. Jestivi popit. Ostavi za Aleksa malo. Da, Justin, daj meni. Ne, to je moje. Baš si cicija. Kako je, Justin? Mnogo sam srećna. Wow, vulkan izgleda kao pravi. Šta će biti ako stavim u lavu kisele bombone? Wow, kakva reakcija. Jo, postalo je vruće. A mislim da mogu nešto spremiti. Taman mi je pala na pamet jedna ideja. Sipat ću sve kisele bombone u lonac. I sad čekati da se sve otope. Da, to mi treba. A već mi je gotov led u zamrzivaču. Evo ga. Treba staviti led u duboku posudu. Joj, tako vruće ovdje da mi se jede led. Osvežava. Tačno. Spreman je. Uzimam šerpu s rastopljenim žele bombonama i sipam ih u kalup koji sam stavila na led. Skoro je spremno. Treba izvući lizalice iz kalupa. Kako su dobre. Evo vozača Justina. Ja sam najbrži to. Ćao, čao. Donela sam ti nešto. Hoćeš da probaš? Naravno, probat ću, seko. To je pomfrit od lizalica. Dobra ideja. Ćao, ja sam Barbie. Ja sam Barbie. Hoćemo da se družimo? Odakle ovdje ovo drvo? To je jabuka. Baš mi se jede. Kako lepa. Kako pre nisam primetila ovo drvo. Hoću još. I zašto tako visoko? Ne mogu da se dotegnem. Ideja. Stavit ću kacigu i počet ću da tresem drvo. Jedna jabuka je pala. Još jedna. To nije bila jabuka. Šta je to palo na mene? Šta je to? To je pribor za sečenje jabuka. Baš je cool. Sad ću da probam. Da, tako su još ukusniji. Oblik me podsjeća na pomfrit. Odneću Justinu. Svidjet će mu se. Uravnoteži sam sa sobom. Justine, ti letiš? Sad ću ga spustiti na zemlju. Jao, mamice. Suzy, tek sam postigao zen. Šta je to? Pomfrit od jabuka? Da probam. Lepo je. Cool ideja, Suzy. Jupi. Dakle, treba mi strajk. Moram da se koncentrišem. I bacam. To, strajk. Ima li nešto unutra? Jao, sav čip se slomio. Ali tako je ukusnije. Kokoška, šta radiš tu? Ostavila mi je jaje, hvala ti. Iskoristit ću taj poklon od kokoške. Razbit ću jaje u kutiju za čips. I brzo ću je potresti. Mislim da je dovoljno. Stavljam u mikrotalasnu da se spremi. To je to. Joj, vruće, vruće. Zaboravila sam na rukavice. Super, ohladila se. Šta je ispalo? Miriše prelepo.
Wow! Odlična 2 dela. Treba mi pribor. Sa njim ću sigurno uspjeti da napravim oblik pomfrita. Pogledajte. Kako vam se čini? Izgleda ekstra. Treba što pre odneti Justinu. Helikopter je cool. Zašto ga pre nisam imao? O, Suzy, nešto si još spremila? Miriše dobro. Izgleda ekstra. Probat ću. Suzy, to je super. Poješću sve. Svaka ti čast. Napraviti pomfrit od čipsa je genijalno. Jao, Justin, hvala. Srećna sam da ti se sviđa. Joj, boli. Čokolada, najbolje jelo na svetu. Jedem je za doručak, ručak i naravno. Šta je to? Kamion? Ali šta će tu? I gde ide? Wow, ovdje je celi parking. A zanimljivo, šta tu rade? Ovdje su mali Lego radnike, cool. A dizalice podižu neki teret. Šta je tamo? Oho, to su drvene građa. A mislim da imam ideju. Treba će mi čokoladni štapići i folija. Foliju treba iseći na mali pačeta, ovako. I napraviti oblik štapića. Uz pomoć ovog kalupa moći ću da napravim puno čokoladnih štapića. To je to. Stavljam to sve na šporet. Uzimam čokoladu, ali pre toga obavezno probavam. Stavljam čokoladu u kalup i čekam. Počinje da se topi, to je odlično. Čokolada se već otopila i napunila je kalup. Ne zaboravite na rukavice. Ja sam zaboravila i opet sam se opekla. Treba hitno da stavim ruku pod vodu. Ribice, nadam se da ti ne smetam. Dakle, nastavljam. Uzimam to kleštima. Stavljam sve na poslužavnik. A posle u hladan frižider da se smrzne. Spremno je. Ostalo je zvuče svi čokoladni štapići iz kalupa. Wow! Izgledaju skroz kao pomfrit, ali čokoladni. Kako je to super! Idem kod Justina odmah. 90, 91, 92, 93. Justine? 98, 99. Joj. Suzy, mogao sam da oborim rekord. Šta je to? Čokoladni pomfrit? Izgleda dobro. Ajde da probam. Čekam tvoju ocenu. Trudila sam se. Suzy, odlično je. Uvek bih jeo samo čokoladni pomfrit. Joj, kako je teško raditi sa testom. Ajde. To je nož biciklo, cool. Izgleda dobro na prvi pogled. Ali točkovi su mnogo oštri. Ovaj nož će mi još trebati. Prolazim po testu da ga isečem na komade. Dobro mi ide, cool. Nož biciklo nam više ne treba. Ćao, čao, hvala na pomoći. Uzimam naše testo, stavljam ga u kalup i pečem. Eto, sve je spremno. To je pomfrit od testa. Izgleda kao da je od krompira. Stavljam hlebni štapići u pakovanje i nosim ih Justinu. A biće zadovoljan. Idemo. Justine? Gde je on? Jesi tu? Hej, Justine, donela sam nešto ukusno. Možda? Možda je tu? Nema. Gde je, bre? Justin, da li to igramo žmurke? Izlazi. Buu! Uplašio sam te. Nešto ukusno. Dobro je spalo, Suzy, svaka čast. Oho, koliko pakovanja od pomfrita. Imam ideju. Treba mi ova plastična kutija i veliki lonac sa vodom. Sipam vodu u kutiju, a posle dodajem sjajnu boju. A volim plavu boju, to mi je omiljena. Umačam u obojenu vodu pakovanje od pomfrita, mešam i čekam. Pogledajte šta sam napravila. Napravila sam sopstveni dizajn za pakovanje. Mislim da šareno pakovanje izgleda bolje nego klasično. Šta vi mislite? Kakva je kula. Pokazat ću to Justinu. Justin? Justin? Pogledaj me. Šta si uradila, Suzy? To je velika planina od pakovanja. Obojila si ih. O ne, kula pada na mene. U pomoć. Izvini, Justin.
Imam ideju. Mislim da ti u sobi malo polica. Sad možeš da stavljaš ovdje svoje olovke i hemijske. O, to je baš cool. Baš sam mislio gdje da stavim ove trake. Hvala, Suzy.